veče, poštovani gledalci, redovan termin za TV Parlament i u narednom periodu ćemo razgovarati sa predsednikom opštine Gornji Milanovci, članom glavnog odbora Srpske napredne stranke, Dejanom Kovačevićem. Dejane, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Ova emisija je svakako planirana da se uglavnom bavi problemima Gornji Milanovca i bit će najvećim delom interesantna vašim sugrađanima koji će dobiti priliku da čuju i vide šta se to radi u Gornjem Milanovcu, šta su planovi, šta će se raditi, ali ja sam se najavio kao član glavnog odbora Srpske napredne stranke i teško je danas u Srbiji napraviti neku političku emisiju, a ne prokomentarisati glavni politički događaj, ne samo dana i meseca, već verovatno i ove godine. Govorim naravno o poseti turskog predsednika Erdogana, koji je danas zajedno sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem bio u Novom Pazaru. Kako vi vidite ovu posetu turskog predsednika? Pa mi smo malo pre, neposredno pred emisiju, razmenili par reči o ovoj poseti. Ja mislim da je ovo istorijska poseta i same reči koje je turski predsednik Erdogan uputio u Novom Pazaru su reči koje garantuju stabilnost i celovitost Srbije u njenim granicama i ja sam mu kao politički opredeljen čovjek i kao čovjek koji se bavi politikom jako zahvalan na tim rečima. Sa druge strane, nama otvara jedan novi prostor saradnje sa Turskom, naravno, i prostor za nove turske investicije i za sve ono što će se raditi ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu. Naš predsednik Srbije Aleksandar Vučić je još jednom dokazao da je cenjen i poštovan lider i u svetu i mislim da na najbolji mogući način vodi spoljnu politiku države Srbije. Ovo je jedna u nizu poseta visokih zvaničnika i predsednika, da kažem, osnovno rečeno ozbiljnih država. Svaka država je ozbiljna država, ali država koje se već mogu smatrati regionalnim, pa neki od njih i svetskim silama. Pored Erdogana imali smo posetu Vladimira Putina, zatim posetu kineskog predsednika i nemačke kancelarke. Da li je ta vrsta podrške dovoljna da bi se danas Srbija izborila za neko svoje mesto u međunarodnom odnosu zemalja u svijetu koji danas ima? Srbija već u poslednjih nekoliko godina gradi neki novi svoj imidž u međunarodnim odnosima. Vi ste imali priliku i pre nekoliko dana da vidite jedan ozbiljan skup u nama susednoj Bugarskoj, gde su se takođe regionalni lideri sastali, gde je opet srpski predsednik bio negde najveća tema tog razgovora i koji je u suštini uspeo da okupi te lidere na jedno mesto. Naravno, tema je bila Evropska unija i gde je Srbija na tom putu ka Evropskoj uniji, podrška tih naših regionalnih partnera našoj državi za što pre ulazak u Evropsku uniju. Naravno, nama je najbitnija reforma našeg društva, a zatim i taj finalni korak ulaska u uniju. Ali to samo pokazuje koliko je danas Srbija poštovana, koliko je srpski lider poštovan u regionu i u svetu. Ja moram da napomenem da od istoka, zapada, severa, juga nema ko nije dolazio u Srbiju ili gde predsednik Vučić nije boravio. Je nedavno boravio i u Americi, susreo se možda sa najviše svetskih lidera u tih nekoliko dana, dogovorio je posetu i američkog predsednika Srbije. To je sve značajno za Srbiju. Srbija je mala zemlja i treba da ima partnere na svim stranama sveta. Sada, kako ti međunarodni odnosi imaju implikaciju na, recimo, neke lokalne sredine, na rad lokalnih uprava? Šta vama kao predsedniku jedne, uslovno rečeno, srednje opštine, srednje veličine opštine po razvijenosti, koji nas možda u vrhu lokalnih samouprava u Srbiji, šta vama znače takvi odnosi sa tim zemljama? Da li lokalne samouprave mogu nešto da izvuku iz poseta, recimo, predsednika Turske, Kine, Rusije i tako dalje, da ne nabrajam sve? Gornji Milanovac je mala opština, nije Gornji Milanovac velika opština, ali po razvijenosti daleko, daleko uspešna, ali je uspešna ne samo zbog nas političara, već zbog privrednika i ljudi koji rade na tom području. Ali da bi sve to tako funkcionisalo, mora postojati jedna politička stabilnost.
ta politička stabilnost polazi od države i prenosi se na lokalne samouprave. Tako da kad vi imate političku stabilnost i cenjeni ste u svetu kao država, onda svakako da je mnogo lakše raditi sa lokala, da je mnogo lakše mi kao lokalne sredine da nađemo partnere u državama Evropske unije, u gradovima sličnim našim i da zajedno sa njima sprovodimo neke međunarodne projekte. Tako smo skoro imali projekat sa Norveškom, gde mi imamo i neke posebne odnose u razmeni mladih, ali je to sve naravno finansirano preko Evropske unije i programa Erasmus Plus. Da nismo imali te partnere i da nismo cenjeni kod njih, ne bismo mogli da učestvujemo u tome i ne bismo pružili šansu mladima iz obe države da upoznaju nešto novo, da upoznaju kulturu, da upoznaju način života ili rada, što u Srbiji, što u Norveškoj. I takve stvari su dobre. Sutra će se stvoriti saradnja sa nekom drugom državom. Mi smo već sa Grčkom Edesom u prijateljskim odnosima i sa njima ćemo uskoro krenuti jedan sličan projekat, jer mislimo da mi u Gornjem Milanovcu mislimo da ideja da mladi što više putuju i da im obezbedimo mogućnost da vide i da se uporede sa drugima je značajna stvar za njihov razvoj, za njihovu edukaciju i za njihov sutra napredak kako u profesionalnoj karijeri, tako i sutra da imaju osjećaj prema svojoj državi, prema svom gradu i prema svemu onome što je stvoreno ili što će se stvarati u budućnosti. Govorili smo o nekim ranim emisijama kako privredna slika Gornjeg Milanovca utiče na ta politička dešavanja, kako politička dešavanja utiče na tu privrednu situaciju. Sad ja nisam siguran da li smo možda u zadnjoj emisiji imali prilike da komentarišemo tu novu skupštinsku većinu u Gornjem Milanovcu. Kako funkcionišete sa novim koalicionim partnerima, sa Socijalističkom partijom Srbije, sa kojim je postojao određeni sukob u prošlosti koji je bio jako vidljiv? Da, pa mi smo generalno sa Socijalističkom partijom postigli jedan dogovor da kadrovi koji su u prošlosti vodili opštinu ne budu delegirani ispred Socijalističke partije Srbije za neke nove buduće funkcije. I oni su to do kraja korektno ispoštovali. Postoje tu neke još uvek varnice koje možete čuti na skupštinskim zasedanjima, ali to je prosto normalno i normalno je da postoji više mišljenja, ali takođe konsenzus mora se postići kada su u pitanju jako važne odluke za funkcionisanje opštine. To prevashodno mislim na budžet, na donošenje budžeta za narednu godinu, mislim na rebalanse koje smo radili, koje smo donosili jednoglasno. Mi smo rebalans na prošloj skupštini doneli jednoglasno, gde su podržali i odbornici opozicije koji su bili prisutni na sednici, tako da je bukvalno jednoglasno doneta odluka o rebalansu. I to je dobro. Znači neka vrsta relaksacije kod vas, što sada imate tu izuzetno veliku skupštinsku većinu koja je gotovo 100%. Sad lakše raditi nego u trenucima kada je skupštinska većina bila nešto iznad 50%. Gledajte, uvek je konfornije raditi kada imate veću većinu u parlamentu i to je nesporno. Onda nemate te male igrače koji pokušavaju nekim sitnim političkim ucenama da dođu do nekog svog mesta pod suncem. Da li je zasluženo ili nezasluženo, o tome možemo govoriti, ali svakako je konfornije raditi kad imate ogromnu većinu. Sa druge strane, mi sve odluke koje su važne i značajne za grad donosimo mnogo pre na nekim neformalnim sastancima. To se na skupštini negde kristalizuje, dovodi se do nekih finesa, odbornici su ti koji mogu uložiti amandmane da takva odluka bude negde i korigovana, ali ono što je definicija svake odluke, kao i sutra budžeta koji će biti pred odbornicima, jeste da smo mi postigli politički konsenzus i da smo to na opštinskom veću prevashodno kao takav akt doneli, a u opštinskom veću naravno ima predstavnika i Socijalističke partije Srbije. Pomenuli ste malo pre rebalans budžeta,
rebalans budžeta poslednji predviđa pomeranje nekih 20 miliona i 200 hiljada, ako sam dobro zapamtio tu cifru, sa koje na koju poziciju se menja, nije reč ni o malo, je svoti novca 20 miliona, je nešto što je, ajde, ozbiljna cifra za jednu lokalnu samoupravu. Ako uzmemo u obzir prvi rebalans budžeta na koji smo opredelili sredstva koja su ostala neutrošena iz prošle godine, pa je to bila cifra daleko preko 100 miliona, onda ova cifra od 20 miliona i nije tako velika. Elem, šta smo uradili? Dobili smo od Ministarstva privrede uveravanja za projekte kod koje smo aplicirali kod njih, da u ovoj godini ne možemo realizovati baš sve. Tako da smo jedan projekat, a to je kišna kanalizacija Karađorđeve ulice, odložili za sledeću godinu. Da podsjetim, to je finansiranje, sufinansiranje Ministarstva privrede 50%, 50% lokalna samouprava, 50% Ministarstva privrede, a obzirom da smo od Ministarstva privrede mnogo dobili ove godine, dobili smo značajne sredstva za dogradnju aneksa vrtića. Ja sam danas upravo potpisao novi ugovor za adaptaciju i izgradnju jednog novog, modernog, lepog spomen parka Brdo Mira. Vrednost te investicije je blizu 47 miliona dinara. Jedan deo je u prošlosti urađen, 47 miliona dinara je još potrebno da se završi projekat do kraja. Danas je taj ugovor potpisan. Ja šta predviđa to u tih 46 miliona? Predviđa kompletno sređivanje spomen kompleksa od izgradnje nekih novih građevina na tom delu do čitavog osvetljavanja kompleksa, videonadzora, mogućnost ograđivanja velike površine na kojoj se sam kompleks nalazi, i uz Norvešku kuću koja je svakako reprezent Gornjeg Milanovca i koja je i ona ovih dana u fazi rekonstrukcije, nešto sa sredstvima lokalne samouprave, nešto sa sredstvima donacija iz Norveške, naravno sve preko Srpsko-Norveškog udruženja. Sređujemo Norvešku kuću, sredit ćemo sledeće godine spomen park Brdo Mira, ulazi se u izgradnju dvorca u Takovu. Hoćemo da napravimo u Milanovcu jedan ambijent, da imamo šta da pokažemo sutra turistima koji obilaze Gornji Milanovac. A ja vam moram napomenuti da na spomen kompleksu Brdo Mira su pohranjene kosti crvenoarmejaca koji su se borili za oslobođenje Milanovca. Naravno, tu je i spomenik našim internircima koji su izgubili živote u Norveškoj na krajnjem severu. Ima i nešto spomenika iz mlađe naše istorije, nažalost, od 90. Ima jedan spomenik borcima koji su izgubili svoje živote od 90. U ratovima svim koji su nas snašli. Tako da, značajno mesto za opštinu Gornji Milanovac, i sad sa ovim će ono dobiti samo jedno mnogo lepše lice, bit će reprezentativno i za građane Gornjeg Milanovca koji će moći da tu provode slobodno vreme, a naravno i za sve posetioce Gornjeg Milanovca. Kada sam pomenuo izgradnju dvorca u Takovu, ja sam već imao nekoliko sastanaka i sa predstavnicima kancelarije, sa Markom Blagojevićem, i sa predstavnicima iz predsjedništva Srbije oko same realizacije ideje. Mi već do kraja godine ćemo, ja se iskreno nadam, uspeti da pribavimo svo zemljište koje nam je potrebno. Delom je zemljište u vlasništvu opštine Gornji Milanovac, još jedan deo treba da se dokupi. Čitav kompleks je zamišljen na 22 hektara i to će biti jedan ogroman projekat koji će u sebi nositi ne samo dvorac koji je postao i koji će biti izgrađen u spoljašnjem izgledu isti kao što je bio tada, već i celog kompleksa sa delom koji će biti za rekreaciju, za odmor, za gastronomiju i tako dalje. Mislim, bit će ozbiljna turistička destinacija na mapi Srbije.
Nešto kasnije ćemo govoriti i o ostalim turističkim potencijalima opštine Gornji Milanovac, da se vratimo još malo na rebalans budžeta. Jedna od odluka, kako sam opet dobro protumačio, je da se ulažu u energetsku efikasnost, pominju se neki solarni paneli na nekoliko zgrada kojima upravlja lokalna samouprava iz Gornjeg Milanovca, jer postoji tvrdnja da su računi za električnu energiju ogromni u ovom trenutku. Tačno, dobro ste protumačili. Za dve zgrade nije ništa neobičajna stvar da se radi neka nova energetska efikasnost i da se radi to tako što ćemo putem zelene energije probati da napravimo uštedu u samoj potrošnji, to jest ne u potrošnji, već u računima. Zgrada opštine je dovoljno velika da postoji matematika da se takva ušteda izvrši. Takođe, sportska hala Breza, koja je građena pre 10 godina i standardi koji su važili tad, ne važe sad, i ona je dosta energetski neefikasna. Takođe, ulažemo ogromne novce za električnu energiju, što za zagrevanje, što leti za hlađenje. I tu negde smo našli model da bi na te dve zgrade mogli da stavimo solarne panele i sa tim u narednom periodu jako smanjimo račune. Da ne kažem da će biti više od dupla smanjeni, ali ja se iskreno nadam tome, jer sve proračune i studije koje smo radili ukazuju na to. Naravno, našu halu u 99% slučajeva koriste klubovi bez naknade, ili bar tako bilo do ovih godina, tako da mi moramo voditi računa o tome koliko se izdvaja iz budžeta opštine za samo održavanje te hale. Ima još jedan projekat koji čekamo realizaciju, novci od Evropske unije su opredeljeni, u pitanju je dogradnja aneksa. Ja sam to već nekoliko puta potencirao, da dogradnjom tog aneksa sa kompletnim teretanama i sadržajem koji je predviđen za taj aneks ćemo mi u suštini moći jedan deo tih sredstava da pokrivamo kada su u pitanju samoodrživost hale i troškovi koje imamo. I to mi je sve negde razumno, jedna i druga zgrada. Nije mi razumno da smo napravili neracionalan i energetski neefikasan dom kulture, koji je nova građevina, koji je prošle godine počeo sa radom. Neko kada je to planirao da gradi, utrošio je ogromna sredstva, preko 4 miliona evra ili 500.000 dinara za tu građevinu, koja naravno izgleda lepo i ništa to nije sporno. Mi smo uložili dodatne napore da je pustimo u funkciju, međutim, kako stvari stoje, ona i kad ne radi troši jedno 200.000 dinara mesečno električne energije, jer su sistemi koji su u nju ugrađeni poslednje generacije, ogromna je građevina, energetski neefikasna, ti sistemi da bi bili u funkciji moraju imati konstantnu temperaturu i tu mi dolazimo do problema. Znači, čak i kada ne radi, on troši ogromnu energiju. I to je treća zgrada na koju ćemo stavljati solarne panele. Ja se nadam da na nekom narednom gostovanju, kada budem kod vas, da se mogu pohvaliti racionalizacijom utroška električne energije i da taj novac koji nam ostane tom prilikom u budžetu koristimo za neke druge stvari. Na istoj sednici Skupštine na kojoj je doneta odluka o rebalansu budžeta, doneta je i odluka da se obrazuju mesne zajednice na teritoriji samog grada Gornjeg Milanovca. Šta ste želeli tom odluku? Mandati predsednika mesnih zajednica i saveta mesnih zajednica su sukcesivno negdje isticali od aprila do juna meseca ove godine. Mi smo morali da donesemo novu odluku kako bi je upodobili sa novim zakonom o lokalnoj samoupravi. Ta odluka je na prošloj skupštini i usvojena. Ostaje period od 60 dana da se raspišu novi redovni izbori u mesnim zajednicama i oni će biti sprovedeni svi do nove godine. Tu nema
nikakvih problema. Predsednici mesnih zajednica koji su do sada bili će sazivati zborove mesnih zajednica kako to inače odluka i nalaže, i u nekom periodu ćemo u svakoj mesnoj zajednici imati zbor građana na kojim ćemo izabrati novo rukovodstvo. Ono što smo promenili smo neke navike iz prošlosti da pet ljudi između sebe bira predsednika mesne zajednice. Želimo da to bar bude neki minimum izašlih birača. Rekli smo da je to 10%. Postoji jedna određena grupacija ljudi u parlamentu, što iz opozicije, što iz socijalističke partije, koji su na samoj skupštini negodovali zašto to treba da bude minimum 10% građana da izađe na zbor. I mislim da bismo imali legitimitet, da bi neko pokazao želju da radi za tu mesnu zajednicu, da mora iza sebe imati određen broj birača. Mi naravno ne insistiramo da to bude bilo koliko će biti partijski obojen. Mesne zajednice su tu da pomažu svojim sugrađanima. Ali hoću da vas pitam, u poslednje vreme se negde javlja često u medijima priča, održani izbori u savetu mesne zajednice, pa da navodimo sada opštine gde se to dešava i odigrava, pa kažu, ne znam, iz Srpske napredne stranke izabrano 4 ili 5 članova saveta, iz SPS-a 2, to je nešto što je novo na srpskoj političkoj sceni. Ranije se nisu pominjale političke partije kada govorimo o izborima za mesne zajednice. Kakva je situacija biti u Gornjem Milanovcu? Ranije je bio jednopartijski sistem, pretpostavljam, pa se nije pominjao. Ne kažem da ne treba da se pominju partije, ali kažem da se mogu i grupe građana i građani sami kandidovati, naravno uz podršku pet birača sa te teritorije, da mogu sami se kandidovati za mesto kao člana saveta u toj mesnoj zajednici. Izbori za mesne zajednice su kao i svaki drugi izbori. Političke stranke pokušavaju da imaju najbolju startnu poziciju. To je najniži oblik vlasti, je mesna zajednica, pa opštinska vlast, republička i tako dalje. Tako da, okružna, izvinjavam se, pa republička. Tako da, negde političke stranke se pozicioniraju na nivou mesne zajednice i odatle pokušavaju da vode neku politiku koja je najbliža građanima. U suštini, predsednik mesne zajednice je taj koji je najbliži sa svojim sugrađanima i po hijerarhiji. Srpska napredna stranka će, naravno, ako me to pitate, u Gornjem Milanovcu imati u svakoj mesnoj zajednici svoje kandidate, ali, kažem, nije to presudno da neko ko se ne bavi politikom možda sutra i dobije podršku Srpske napredne stranke da bude predsednik mesne zajednice, bez obzira da li je član. A hoćete li vi praviti razliku sutra kao predsednik opštine? Ja znam, sad ćete da kažete neću sigurno, ali... Pa, ono me nemojte pitati ako već znate unapred odgovor. Da li će neko ko ne bude iz Srpske napredne stranke, a bude na mesto predsednika mesne zajednice imati jednak tretman? Gledajte, Gornji Milanovac ima 51 mesnu zajednicu. U ovoj godini, ako se ne varam, mi smo u svakoj mesnoj zajednici uradili bar po nešto. Bar smo izvukli rizlu i nasuli neki put, ako ništa ozbiljnije, ako nismo mogli da ga asfaltiramo ili neki krupni projekat da uradimo. Tako da i sada nisu svi predsednici mesnih zajednica SNC, šta više, mnogo više predsednika mesnih zajednica koje su SPS, naravno i druge političke stranke su tu prisutne, ima predsednika mesnih zajednica koji uopšte nisu politički aktivni, niti su u bilo kojoj stranci, tako da to pitanje jeste, kao što ste vi rekli, da, ja ću naravno kazati da nema, ali to je suština i to je istina i to građani Gornjeg Milanovca znaju. Znaju građani seoskog područja. To sam ne htio da vas pitam, jer kada se kaže, svako će reći tako, ali negde budžet i izdvajanja pokažu kako se u praksi radilo. Ono što hoću da vas pitam, pomenuli ste ono što je interesantno za Gornji Milanovac. Kažete, 51 mesna zajednica, svako uloženo po nešto. Vi imate problem koji je sličan problemu lokalne samouprave u Kraljevu, to je da je teritorija Gornji Milanovca poprilično velika teritorija. Kako uspevate da u svaku tih 51 mesna zajednice uložite po nešto, s obzirom da
je teritorija, kako rekao smo, velika. Pre svega, pretpostavljam da je problem tih lokalnih puteva, koje je teško da jedna lokalna samouprava makar bila i ekonomski snažna, kako govorim, teško može sama da pokrije. Tako je. 836 km kvadratnih je površina opštine Gornji Milanovac, tu smo možda u prvih 5-6 u Republici Srbiji. Kraljevo je naravno veće od Gornjeg Milanovca. Kraljevo je najveće po teritoriji, da, Kraljevo je 500 najveće, km je najveće. Skoro duplo. Naravno ima i veći budžet. Preko 2000 km puteva mi imamo na našoj opštini, što lokalnih, što nekategorisanih, onih puteva koji su u nadležnosti lokalne samouprave. Kako uspevamo? Uspevamo tako što gledamo da svaki projekat koji radimo, da ga radimo uz pomoć Republike. Ja moram da kažem da za ovih godinu i po dana koliko sam na čelu lokalne samouprave, da ne postoji projekat sa kojim smo mi aplicirali, a da nismo dobili zeleno svetlo od Republike. Ja moram ovom prilikom posebno da se zahvalim ministarstvima koja pružaju nesebičnu podršku opštine Gornji Milanovac. Ja sam vam malo pre nabrojao samo neke od projekata koji su završeni ili su u toku. Moram li da napomenem i da se pohvalim da je Gornji Milanovac zaključkom vlade dobio da rekonstruiše kompletnu bolnicu u Gornjem Milanovcu. Taj projekat će vredeti nekoliko stotina miliona dinara, da ne kaže možda i čitavu milijardu, malte ne ceo budžet za jednu godinu koliko ima opština Gornji Milanovac. I to su projekti koji su od strateškog značaja za našu opštinu. Rekonstrukcija opšte bolnice će se raditi u dve faze. U 2018. godini ćemo raditi energetsku efikasnost, utopljavanje, stolariju, zamenu krovova na objektima. Da vam kažem da je tu negde preko 10.000 kvadratnih metara u pitanju, a u 2019. godini ćemo raditi zgradu po zgradu unutrašnje uređenje. Znači, bukvalno od instalacija do završnih radova kada su u pitanju operacione sale. Znači, Milanovac će u naredne dve godine dobiti najmoderniju ili jednu od najmodernijih bolnica u Srbiji, što znači da Republika brine o malim sredinama, da Republika brine o Gornjem Milanovcu, znači da će bolnica u Gornjem Milanovcu imati budućnost, znači da je na mapi Republike Srbije, a nama znači da sredstva iz lokalnog budžeta možemo odvojiti na puteve, možemo odvojiti na sanaciju putnih pravaca koji su pretrpeli poplave, možemo raditi na to da pomognemo kroz agrarni budžet našim poljoprivrednicima, možemo odvojiti značajne sredstva za sport, tako da pokušavamo da sa budžetom koji nije veliki, koji je 1.500.000.000 na našu teritoriju, da ga najbolje što možemo rasporedimo i da ima od onih socijalnih kategorija o kojima mora da brine lokalna samouprava i gde je negdje ljudski da se to radi, do tih nekih lepih projekata koji čine život lepšim u Gornjem Milanovcu. Tako da ja sam nedavno, i to sad moram da pomenem i da se pohvalim, se dogovorio i sa predsednikom, to jest direktorom kompanije Kotango sa rudnika, da opština Gornji Milanovac uradi projekat otvorenog bazena na rudniku, a da ga kompanija Kotango finansira i preda ga lokalnoj samoupravi na upravljanje i na vođenje. Mislim, i to je jedan segment gde vidite da privreda ima osjećaj da ulaže u infrastrukturu u opštini. To nije prvi slučaj i kad je kompanija Kotango u pitanju, naravno i kad su u pitanju sve ostale kompanije, mogao bi da nabrajam ovde do sutra, koliko one ulažu u Gornji Milanovac, koliko su socijalno odgovorne. Bojim se sada da nekog ne ispustim, ovo mi je najsvežije sa Kotangom i želim da obradujem prvo sve rudničane da ćemo u sledećoj godini graditi bazen na rudniku koji njima mnogo nedostaje sa jedne strane, a sa druge strane će u
potpuniti našu turističku ponudu, jer mislim da je planina Rudnik daleko, daleko malo iskorišćena u odnosu na potencijale koje ona može da pruži. Kad pominjete te uštede u lokalnom budžetu, pretpostavljam da će se jedna ostvariti i kroz ovu pomoć koju daje Ministarstvo za lokalnu samoupravu, čini mi se 4 miliona dinara za sanaciju poplava u Gornjem Milanovcu. Šta je predviđeno sa tim novcem? Nisu u pitanju poplave, u pitanju je grad koji je pogodio nedavno naša sela. Nekih 7 sela je bilo, na teritoriji 7 sela je proglašena vanredna situacija. Šteta je ogromna, šteta je preko 300 miliona. Ja sam upravo juče kada sam potpisivao ugovore sa poljoprivrednicima najavio da ćemo im taj novac prebaciti na njihove račune, na račune gazdinstava koji su pretrpeli štetu, i to je značajna podrška Ministarstva lokalne samouprave. Ovom prilikom se zahvaljujem i njima na podršci koji su nam pružili i na tome što su prepoznali da je opština Gornji Milanovac pretrpela ogromnu štetu. Šteta je negde preko 300 miliona. Ja sam juče, kada sam se susreo sa poljoprivrednicima, njima pokušao da objasnim da im nikad niko ne može nadoknaditi u potpunosti štetu. Zato smo i agrarnim budžetom planirali da mogu da nabave protivgradne mreže, da opština nabavlja protivgradne rakete, da imaju mogućnost subvencije osiguranja i da to treba da koriste. Jer ako je opština napravila prvi korak i pružila ruku poljoprivrednim proizvođačima da zaštite svoje posede i svoje useve, onda to poljoprivredni proizvođači treba da iskoriste. Jer mi smo značajna sredstva, 50 miliona je odvojeno za agrarni budžet, značajna sredstva su bila opredeljena za osiguranje. Samo 3 domaćinstva su se odlučila na teritoriji opštine Gornji Milanovac da iskoriste tu subvenciju. A kad kažem samo 3, moram reći da nam je stiglo preko 1000 zahteva za sve ostale subvencije. Onda možete videti koliki je, ja bih rekao možda i nedovoljna informisanost naših poljoprivrednih proizvođača kako mogu se na adekvatan način zaštititi od elementarnih nepogoda. Proizvodnja pod otvorenim nebom je uvek rizik. I ne kažemo da će to biti i da je to jedini spas, ali to je način da se ogroman deo štete sutra nadoknadi. Pominje se i poseta ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića vašoj opštini. Šta očekujete od te posete? Ja sam imao priliku nedavno na prošle sedmice u Topoli na otvaranju festivala da se sretnem sa gospodinom Nedimovićem i mi smo dogovorili da od 20. do 30. ovog mesecu napravimo jedan radni sastanak u Gornjem Milanovcu gde ćemo otvoriti nekoliko tema. Prva od tema jeste ta šta će u budućnosti Ministarstvo poljoprivrede subvencionisati, šta će finansirati, da li će se praviti reonizacija proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje, jer to je nešto na čemu pretpostavljam da već rade, i to je značajno i kada su subvencije u pitanju. Druga stvar, da ih pitamo za mišljenje i da nas usmere kako mi sa subvencijama koje izdvajamo da se fokusiramo i na koje stvari da bismo uspeli da napravimo krupne poljoprivredne proizvođače, što nam jeste cilj, da sa subvencija opštinskih pređu na subvencije državne, a državne su uvek naravno veće. Takođe mi je drago što ja mislim da svako ko je iz opštine Gornji Milanovac aplicirao za nabavku novog traktora da je dobio subvenciju, da li od opštine ili od države, i to je negde dobro. Mi smo osnivanjem Kancelarije za poljoprivredu, pored toga što pomažemo poljoprivrednim proizvođačima u apliciranju
i kod Ministarstva poljoprivrede, naravno i kod nas na lokalu, mi onda dobijamo i bolji uvid u to šta se sve radi, šta se dešava kod nas i u našem agraru, i moram reći da je to jedna značajna podrška. Ako vi uzmete da jedan prosječan traktor košta 10 do 12.000 evra, ako je neko imao stari traktor pa ga prodao negde za 3, subvencija države je 6, znači on još 3.000 doda i dobije nov traktor, što je za naše poljoprivrednike jako, jako značajna mera i značajan podsticaj. U tome negde i gledamo da kanališemo taj razgovor sa ministrom, u suštini da nas uputi, da nam pomogne u negde u kreiranju tog agrarnog budžeta za sledeću godinu. Naravno, bit će reći i o šteti koju smo pretrpeli u ovim selima koje sam malo pre spominjao, da vidimo da li će država još nešto moći da nam na tom planu pomogne, ili ćemo na neki drugi način planirati u sledećoj godini i kako prevazići takve katastrofalne situacije, ako tako mogu da nazovem, jer kad vam padne grad 10 cm pokrije površinu tla, to je katastrofalna nepogoda, to više nije nešto na šta se može uticati. Jer imate neke projekcije u ovom trenutku ili čekate taj razgovor sa ministrom da biste znali u kojim granicama će se kretati taj fond za poljoprivredu u narednoj godini? Agrarni budžet će ostati na visini 2017. godine, to je 50 miliona, i po broju stanovnika opština Gornji Milovac je u samom vrhu po izdvajanju za agrar. Malo pre smo pominjali sve te stavke koje mi radimo u mesnim zajednicama, tako da pored direktne te subvencije u agrar, mi svake godine pravimo kilometre i kilometre novih puteva, što takođe pogoduje razvoju i poljoprivrede i tog dela na kojima se radi, tako da nije jedino ulaganje samo tih 50 miliona u direktne subvencije, već ulaže daleko više. Ja moram da kažem da smo ove godine prvi put finansirali lokalne puteve 100% iz budžeta i prvi put uz sufinansiranje građana 3 dinara iz lokalnog budžeta i 1 dinar od građana uradili preko 22 km asfaltnih puteva na našoj teritoriji, što je jako značajno i za lokalnu samoupravu, i moram reći da je to mnogo, mnogo više nego što se radilo u nekom prethodnom periodu, jer nismo imali ove mere koje danas imamo. U nekom prethodnom periodu se gradili putevi tako što je samo postojala jedna kategorija uz sufinansiranje građana, i to 2:1. Tako da, ako uporedimo taj period i ovaj danas, mi smo možda i duplo više uložili sredstava u samu putnu infrastrukturu na teritoriji opštine Gornji Milovac. E sad, pored tih lokalnih i nekategorisanih puteva, kroz vašu opštinu sad prolazi i autoput, značajni su ti regionalni magistralni putevi. Ono što je negde bila u ovom trenutku rak rana možda Gornji Milovaca je povezivanje samog grada sa autoputem. Koliko je daleko otišla ta priča? Ta priča je na nivou ministarstva. Ja sam razgovarao i sa Zoranom Mihajlović, razgovarao sam i sa direktorom puteva, razgovarao sam i u predsedništvu o tom problemu. Ja iskreno se nadam da ćemo sledeće godine početi sa izgradnjom, ako uzmem u obzir da je planirano kraj 2019. 2020. da se završi kompletna deonica autoputa Surčin Preljina. Ja iskreno verujem u to da ćemo mi u tom periodu i napraviti pristupnu saobraćajnicu. Ja moram da samo naglasim da smo mi već preduzeli neke radnje koje su bile na opštini, a to je da smo izmenom generalnog urbanističkog plana stvorili preduslove za gradnju. Ta izmena je morala da se desi, jer projektovana trasa u nekoj nama bliskoj prošlosti je bila da nam takođe pristupna saobraćajnica prolazi kroz centar grada, i to je bilo neadekvatno rešenje, i mi smo sad gledali kako ćemo da izmestimo tu lokaciju. Da bismo to uradili, moralo da prođe vreme,
ja moram da podsjetim sve gledalce vaše televizije da izmena jednog takvog ozbiljnog dokumenta traje između 6 meseci i godinu dana. Prosto to je nemoguće za kraće vreme uraditi. Mi smo taj deo završili, nama sad pristupna saobraćajnica i definitivno će ići od pravca Tenka. Ljudi koji su iz Gornjeg Milanovca znaju da je to potez iznad kompanije Metalac. I gradit će se 5 km, to je 4,5 km nove trase puta da bismo zaobišli grad i 4,6 km rekonstrukcije od te tačke do petlje u Takovu. Kompletan posao po predračunima Koridora Srbije čiji su stručnjaci izlazili na teren, ta investicija će da košta oko 670 miliona dinara i to naravno da nisu mali novci. Opština Gornji Milanovac nema novac da to isfinansira, ali svakako je voljna da se uključi u taj projekat i već smo se uključili, voljni smo čak i da finansiramo deo eksproprijacije zemljišta, naše službe su naravno tu da u tome svemu učestvuju i da pomognu, a ja se nadam deo sredstava za pristupnu saobraćajnicu da bude odvojen budžetom Republike Srbije za 2018. godinu, a u 2019. godini da taj deo završimo i da taj deo finiširamo. Naime, pristupna saobraćajnica ne samo zbog građana opštine Gornji Milanovac važna, već je po meni važnija zbog privrede. Ja moram reći da velika frekvencija teških kamiona prolazi kroz našu opštinu, da samo jedna kompanija ima preko 70 vozila takvih dnevno, što da dovoze sirovinu, što da odvoze gotov proizvod, i meni je drago zbog toga, znači da naša privreda raste, ali ne možemo... A šta mi koriste više u ovom trenutku? Ali ne možemo dozvoliti... Ibarska magistrala? Pa ne, još uvek se koriste Ibarska magistrala, autoput nije adekvatan, jer mi faktički do njega nemamo veliki broj kilometara i još uvek autoput se ne koristi iz Gornjeg Milanovca na najbolji mogući način, što zbog pristupne saobraćajnice, što zbog kratkog dela. Mi gde god da krenemo, to je u suštini kratka deonica. 30 kilometara tog autoputa prolazi samo kroz našu opštinu, a ukupno je 40, tako da nije baš najpodesniji za nas. Ali naravno, od Čačka, maltene više niko ne ide Ibarskom magistralom, taj potez Užica i vamo niže, svi koriste autoput i to je dobro. I autoput i treba da se koristi, i autoput će u mnogome, kada se završi, doneti opštini Gornji Milanovac. Mi ćemo biti na svega 45 minuta do Beograda, što je značajno i za razvoj privrede, za nove strane investicije, za razvoj turizma. Mi ćemo bukvalno moći da pravimo turističke ture koje će biti pola dana u Milanovcu, mislim, što je jako dobro. Dobro je što je petlja u Takovu, jer će u znamenitom mestu napravit ćemo turističku atrakciju gde očekujemo posete iz svih delova Srbije. Dobro, sad, da li je u ovom trenutku godine rano da se naprave neke projekcije koliko je ulagala opština Gornji Milanovac, koliko Republika, pominjete malo pred privredu, dosta neobična situacija kod nas, čini mi se da je procentualno možda i vodeća opština po broju ulaganja Republike, privrede i svih onih subjekata van same lokalne samouprave, u recimo procentualno odnosno na budžet. Sigurno, u poslednjih godinu i po dana ja mislim da je ta cifra sigurno negde oko 200 miliona, što je jako značajno za našu opštinu, a projekti koji nam tek dolaze na realizaciju... Tu se ne računa autoput u tih 200 miliona? Ne, tu se ne računa. Autoput je sam 300 miliona evra. Mislim, to je investicija koja je za Srbiju značajna, ne samo za opštinu Gornji Milanovac. Zato ja nisam računao u to. To su daleko veći iznosi, naravno. Pričam samo o lokalnoj samoupravi i onom čim lokalna samouprava raspolaže, ono što će se graditi u budućnosti. Pa evo danas potpisan, samo danas ovaj ugovor je 46 miliona, možda sam ja i malo rekao 200 miliona, rekao sam na pamet.
Tako da, u budućnosti ono što će se graditi, pristupna saobraćajnica će koštati 670 miliona, projektovana vrednost. Ceo dvorski kompleks, isto toliko, negde oko 5 miliona evra, što je oko 600 miliona dinara. Rekonstrukcija bolnice, 10.000 kvadrata, takođe ogromna cifra, par stotina miliona dinara. I to je sve, to sve čeka opštinu Gornji Milanovac u naredne dve do tri godine. I to je jako značajno da ćemo mi imati na naša tri budžeta, verovatno još jedan i po do dva budžeta, mislim, u veličini budžeta donacija od Republike. Sada već smo negde u sredini oktobra meseca, još par dana, lokalni budžeti za narednu godinu se donose do kraja decembra meseca, ali pretpostavljam da stručne službe i da vaš tim saradnika već sada pravi nekakve nacrte i planove budžeta za narednu godinu. Ako sam u pravu sa ovim pretpostavkama, šta će biti srce budžeta u narednoj godini, kako će on izgledati, da li će biti razvojni, da li će biti socijalni ili socijalno razvojni, kako neki te vole da kažu? Mislim da ta treća kategorija koju ste pomenuli je negde najtačnija. Mi smo u 2017. godini, imali ste prilike da vidite, duplirali budžet poljoprivrede, što je jako značajno. Ostavit ćemo ga na ovom nivou, ali je dupliran u odnosu na 2016. Povećali smo preko 20% ulaganja u obrazovanje. I to ćemo ostaviti na nivou 2017. godine. Što se tiče investicija, moramo ispratiti sve ovo što Republika radi, jer na nama će biti izrada planskih dokumenta za rekonstrukciju bolnice. To će koštati desetine miliona dinara, to ne može da se uradi ni preko noći, niti bez novca, ali 10-15 miliona dinara za ono što ćemo mi dati u odnosu na 700-800 do milijardu koju će uložiti Republika, je, slažete se, ne velika cifra. Takođe, pomenuo sam malo pre sufinansiranje Ministarstva privrede, takođe mi opredeljujemo pola sredstava, pola Ministarstva privrede. Ponovo su to neke investicije, ponovo su to projekti koji su značajni za opštinu Gornji Milanovac, rešavanjem kišne kanalizacije u Karađorđevoj ulici koja je u srcu grada, rešavamo ogroman problem površinskih voda i zato ćemo izdvojiti ogromna sredstva iz budžeta i naravno uz podršku Ministarstva privrede. Uz podršku Ministarstva privrede sad završavamo kanalizaciju u severnoj industrijskoj zoni. Moram da kažem da je ta industrijska zona nastala 90. godina i prostire se od Metalca ka rudniku sa desne strane Ibarske magistrale, i to je negde ostalo u zapećku i nije završeno. Mi tek sad radimo kanalizaciju koja je trebala da bude urađena 90. godina kada su te firme nastajale. I ponovo to radimo uz podršku Ministarstva privrede. Tako da za takve projekte će i dalje ostati jedna određena suma u budžetu. Naravno, radili smo ove godine, značajna sredstva smo uložili i u samu rekonstrukciju rasvete koja ovih dana se završava u Gornjem Milanovcu, gde pokušavamo na svake načine da dođemo do uštede. Mi smo prošle godine uradili jedan pilot projekat od 5 miliona dinara uloženih u neke nove sisteme redukovanja energije kada je u pitanju rasveta i došli smo do frapantnih rezultata, da smo samo sa tim, bez ugradnje LED rasvete koja i dalje joj opada cena i mislim da nije moment da se ulazi u te investicije, sa takvim stvarima uspeli smo da smanjimo potrošnju za 40%. Ove godine smo odvojili značajnija sredstva za to, 20 miliona dinara, i to će nam apsolutno se isplatiti u narednih godinu dve. Nastavit ćemo sa ulaganjem u štednju, nastavit ćemo sa pričom izgradnje solarnih panela, pokušat ćemo nađemo strateške partnere za taj deo. Kupili smo 5 hektara zemljišta, opet mogu da kažem u srcu Milanovca gde je to bilo moguće, i već imamo ozbiljne investitore iz Nemačke koji su zainteresovani da ulažu u Gornji Milanovac
i ja se nadam da ćemo do kraja godine iskristalizovati i taj deo. To ne znači samo direktna investicija kao ovaj Greenfield u Gornji Milanovac, već znači i neka nova radna mesta. Tako da uporedo pokušavamo da pokrijemo sve sfere na koje ima uticaj, lokalna samouprava. Ponavljam, odlična saradnja sa Milanovačkom privredom, da nije Milanovačke privrede, ne bi budžet bio ovakav kakav jeste, da nije Milanovačke privrede, ne bi se mnoge stvari u Gornjem Milanovcu radile, prvenstveno ne bi bilo ljudi, a kad nema ljudi, onda je to i naravno problem. Tako da u narednom periodu i u narednoj godini gledat ćemo da se fokusiramo na ove stvari koje sam rekao i na strateške važne stvari za Gornji Milanovac. Kovačić, došli smo do samog kraja večerašnje emisije, dovoljno ste puta gostovali njoj, nije to neki veliki broj, ali dovoljno puta da znate da taj poslednji minut ostavim gostu da ga ispuni ono kako misli da je najsvrsishodnije, eto, prilike da kažete nešto, mislite da je bitno da nismo pomenuli ovih prethodnih, eto, gotovo sat vremena. Opština Gornji Milanovac je postala vidljiva opština u Srbiji. U poslednjih godinu i po dana iz opštine Gornji Milanovac samo možete čuti neke lepe stvari, nema više političkog trvenja, politička stabilnost je na visokom nivou. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim ljudima koji učestvuju u vlasti u Gornjem Milanovcu i moja poruka svima njima jeste da bez političke stabilnosti nema razvoja grada i to je negde rečenica sa kojom ću ja završiti. Kao što nema razvoja države bez političke stabilnosti u državi, tako i u jednoj opštini je jako važna politička stabilnost da bi se ona razvijala. Mi smo to postigli i u narednoj godini ćemo zajednički sa svojim koalicijnim partnerima gledati da uradimo što više. Kovačeviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Ostanite s programom Nacionalne televizije Melos, ja vam želim prijatno večer.